Jer može neko da proveri na Facebooku da li je sad video na pačke ili dobar? Ajde. Na stranici događaja, da. Ne, na... ne znam gde. Samo otvori, trebalo bi da piše. Meni ovde deluje da je normalno. Društvo... Čekaj, gde ja to gledam, kako? Na strani Lazar Komarčić. A, na Lazar Komarčić? Da. E, da li on dobar? Trebalo bi da jeste dobar. Ali čisto da proverimo. E, treba Bojan da promeni. E, u lajvu si. A jesam u lajvu, da li je obrnuta slika ili prava slika? Normalno. Normalno, ajmo. Čekaj. Nema čekaj, idemo, 7 sati. Se dobro, samo da pošal... Samo da... 2 minuta. Pa je li to taj link koji je on stavio u objavu, zato ti kažeš, to ti kažeš. Minut još imati, za minut počinjemo. Imamo... Dok se ljudi okupljaju. A nek neko sedne čisto da mogu da ukadriram. Radite to što radite samo sedeći. Dobro. Evo ti link pa ti pošalji. Mokilić je. Čekaj, da vidim šta je. Je, Romina ovako. Taj link treba. Je lovi, je lovi najnovi. A, ako je dvojka, ja ću se piše sa snažno. Ovako. Dobro. Hvala vam puno, ne znam šta da kažem. Sam nadam se da ću završiti barem tu istoriju sledeće nedelje, da vam pošaljem nešto, da vidite kako je. Sada će pojaviti Žarko. E, slobodno dođi, kad god hoćeš, cimi što god ti treba. E, hvala vam puno. Ništa, ćao. 19 časova. Dobro veče. Drago mi da vas vidim sve u tolkom broju. Dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. Ja sam Pavle Knežević, zovu me Lord. Zdravo Bojene. I pozdrav svima koji nas prate live u Facebooku. Tema naše večerašnje tribine, i da ponovim za nova lica koja nisu često tu, ovo je tribina, ovo nije predavanje, ne ustručavajte se uopšte da dobacite bilo šta, da se javite za reč, da kažete svoje mišljenje, da me gađate telefonom, samo napred, slobodno sve to može. Dakle, tema večerašnje tribine je novo izdanje stripa Ronin i uopšte novosti... Poslednji Ronin, izvinjam se. Novo izdanje... Poslednji broj poslednjeg Ronina. Novo izdanje stripa Poslednji Ronin u izdanju izdavačke kuće Golkonda i uopšte novitetima iz te izdavačke kuće. Sa nama su dobro poznata lica, Bojan Riznić, glavni odgovorni urednik Golkonde. Bojan, dobro večer. Kako kažeš, siva eminencija. Da. I Bojan Marković, jedan od prevodilaca u izdavačkoj kući Golkonda, inače član našeg društva i čovjek koji bi trebalo da ovo vodi, ali neće zato što, jel te, šta je već. Dobro večer, Bojane, dobrodošao u svoju kuću. Dobro večer, hvala. Poslednji Ronin ispada da je prilično velika stvar. To je objavljeno, koliko sam razumeo, u Americi i u Srbiji, za sada. Bojane, hvali se. Uđite. Reci nam nešto o Poslednjem Roninu i kako je došlo do ovog broja. Pa dobro, ja bih možda malo drugačije. Prvo, hvala svima što ste došli večeras, kako se to inače kaže. Ja bih ipak radije da Boki možda nešto kaže o Poslednjem Roninu, jer ja sam... Kako izvanredan početak. On je ova malo mlađa generacija, kako se zove. Moram da se dokažem. On je možda više bio u toj priči o kornjačama dok je bio mlađi od mene. Marković, reci nam šta je Poslednji Ronin i kako je došao do ovog broja, umjesto ovog neuobičajenog, skromnog... Ne, ja sam, da ne budem skroman. Izdavačke kuće u Srbiji koje drže do sebe i koje su ovako, da kažem, malo veće, uglavnom imaju nekog stripofila, ko se razume u stripove, stvarno, ali imaju i... Ali imaju i tog nekog kontroverznog biznismena koji sve to finansira. Pa sam ja preuzeo večeras ulogu tog. Ne večeras, nego inače. Ti si kontroverzni biznismen, a oni se razumeju stripove. Dobro.
Bojan, ja sam stripofil, znači. Kako ste iz muzike kešli kod kontroverznog biznismena došli do posljednje domina? Nemam pojma, on je rekao Boki prevedi, ja preveo i to je otprilike bilo to. Ljudi, ako neko ne počne da priča o posljednjem Roninu ovog časa... Ja pričam o Roninu, nego se ništa, znači. Dakle, ovako, prvo ja sam ga prevodio, znači to je moja uloga tu. Poslednji Ronin je jedan od najvećih hitova stripske scene u svetu, u Americi svakako poslednjih godinu i po dana. Podigao je veliku prašinu kada je krenuo sredinom 2020. godine. I peti završi deo, znači to je mini serijal koji ima 5 epizoda, koji mi objavljujemo u 2 knjige. Taj završni peti deo je izašao 27. aprila, znači pre nekih desetak dana u Americi. Ovo je prvo izdanje izvan Sjedinjenih Američkih Država u svetu. Želeli smo i mi da bude praktično istog dana da bude, međutim, pošto se desilo da je taj datum bio bukvalno između pravoslavnog Uskrsa i 1. maja, baš bilo je slobodnih dana u štampari, tako da nismo uspjeli baš da to ispadne istog dana, ali eto, desetak dana kasnije tu. Poslednji Ronin, znači, to je priča iz, da tako nazovem, multiverzuma Ninja Kornjača. Nije priča iz one osnovne linije, osnovne priče koja traje još od 1984. Oni su započeli s tim da je, znači, da su Kevin Eastman i Peter Laird čak prvi broj 1984. izdali kao ono samizdat izdanje. Međutim, pošto je to bio neočekivan uspeh, oni su krenuli da dalje potpisali crtani iz 80. Tako je. Znači, posle to za koju svi znamo, znači istorija bukvalno, i igračke i crtani filmovi i milion drugih stvari. Ovo je neki pokušaj, ja ne mogu da nazovem baš rebootom, ali recimo jedna priča, mnogi su pričali da recimo postoje neke sličnosti sa Povratkom mračnog viteza Millerovim. Znači, priča o Batmanu ili sa starcem Loganom. Ovo je priča koja se dešava u budućnosti. Znači, te Ninja Kornjače više nisu tinejdžeri, odnosno nisu mladi mutanti Ninja Kornjače. Oni je prošlo nekih 15-16 godina od tih događaja koji su nama poznati. Desilo se, znači, eto, ja ovo sad prepričavam otprilike malo za ljude koji nisu čitali prvi broj, koji ne znaju mnogo o Roninu. O poslednjem Roninu, znači, desila se strašna stvar. Prvo je ubijen je Sekač, ubijen je Splinter, ubijene su tri kornjače. Ostao je samo i jedan. I Karaj je ubijena. To je nije ubijena, ona je... U suštini, svi oni glavni junaci kojih se sećamo, njih više nema. Ostala je samo jedna kornjača i ostao je njegov arhineprijatelj, Sekačev unuk. Oroku Kirota. U prve tri epizode mi smo saznali koji je to od četvorice braće ostao živ. Videli smo ko je još preživio, ko je još poginuo. Videli smo kako su završili neki od glavnih junaka. U ove preostale dve epizode sledi osvet. Znači, došao je trenutak konačnog obračuna. U četvrtoj epizodi naš poslednji Ronin priča kako su završili Splinter i još jedan od braće, i u toj epizodi počinje, znači, prvo bitka protiv Baxtera Stockmana, a u petoj epizodi konačni obračun sa Orokovom Hirotom. Znači, ova četvrta i naročito peta epizoda su napunjene akcijom, eksplozivna akcija. Ovo je zaista epski završetak u stilu i kvalitetu, da tako nazovem, najvećih superherojskih stripova koje sam čitao. Mislim, ovo je priča koja će vas svakako zainteresovati, koja će vas terati da okrećete strane, ono, bukvalno mahnitim tempom. Priča samopoznana. Vrlo emotivna priča,
Ima jedan interesantan obrt na kraju, neću reći naravno koje, koji, ali... Koji je starosni uzrast? Pa ovo nije baš priča za, ovo svakako nije strip koji bi ja preporučio deci. Znači ono, deci od 10-12 godina, mlađi daleko još manje. Ovo je priča znači za tinejdžere i za odrasle. Ovde ima mnogo nasilja, ima krvi, ima psovki, ovo je... Pa, sekli ne. Nema, ne, onda ništa. Onda ništa, znači... Koji je nivo psovki? Onako prepuno... Pa ne naročito, nivo psovki je mnogo veći u nekim drugim izdanjima, kao što je recimo ova granica koju ćemo možda pomenemo kasnije. Ovo je u suštini jedan modern, možemo da nazovem, superherojski strip i to je to. Samo ovaj neki gospodin sumnjivog filmskog ukusa sa interneta pita ovaj, da li će u prodaji biti koferče sa oba toma ovog izdanja? To je baš. To je sviđa evidencija. Da, da. Skoristi pa da ne ode pitanje. Neće biti za sad. Bilo je u planu u samom početku da radimo ovaj bookcase, znači za dve knjige, međutim iz dobro znanih razloga, ovaj, u poslednje vreme su papir i karton i sve ostalo otišli u nebo, tako da ovaj, nema potrebe. Za sad nećemo da radimo, ali nije isključeno kad se to nekad pojeftini sve i vrati se na ono kako je bilo ranije. Okay. Hvala vam njegovim. Da. Bojno se završio. To je otprilike okay. To, znači neki uvod, jeli, a dobro, uvod u Ronin, u posljednji Ronin. Obično s američkim stripovima, ispravite me ako grešim, se čeka određeno vreme pre nego što ih domaće izdanje stignu, a sada idu malo ne u isto vreme. Borili smo se. Kako? Pa ovaj... Izdali smo im porodu koju ne mogu da odbiju. Tako je, tako. Oduševili su se ljudi ovim prvim delom i rekli su ono izdajte. Pa ne, što se tiče, ovaj, nismo mi tako baš, eto, uzeli smo posle možda neke godinu dana od izlaska prvog broja, tako? Pa tako je nešto, da, posle godinu dana otprilike izašlo, dobro s tim da si ranije uzeo prava, jel? Ja verujem da je njima prave, isto malo egzotično, ono da ovaj to daju nekom u Srbiji, da objavite. Egzotično? Da. Pa dobro. Ako smijem to da dodam, interesantna je stvar kod Ninja Fornačar, mislim... Ne smiješ, odlučio sam da ne smiješ da dodaš. Okay, ne, šalak se nastavi, pričaj što god hoćeš, naravno. Konkretno Ninja Fornačar su brand ili franšiza, kako da ih ne zovemo, koji su poznati mnogo, naravno, našoj publici, ali su poznati pre svega po igračkama i po onoj crtanoj seriji iz kraja 80-ih, početka 90-ih. Međutim, interesantno je da se, koliko je meni poznato, nije uopšte bilo stripova Ninja Kornačara. Znači, nije ovog osnovnog ciklusa koji postoje, bilo je tu i tamo, ali... Bilo je nekih pokušaja po nekoliko brojeva, mislim, na kioscima da je to izlazilo. Bilo je jedno pet epizoda koji su pratili crtanu seriju, da. Još jedan ili dva koji su imali ova priča. I bilo je kasnije... Zavljena sankcija, baš ono malo. Jeste. Bilo je kasnije pokušaja onog serijala iz 2003. isto... Aha, kao neki od ribote je bio, tada nisam pratio isto. Da. Ako možemo da dodamo u sve to, 90-ih je bio onaj album što je pratio valjda prvih pet epizoda. Album se postoji. Da, pa to, ali on je verno pratio prvih pet epizoda, imao si celu onu, mislim, znate, nema bio nekako... Bilo je kasnije još dva, ja mislim, ili tri albuma sa samolepljenim sličicama Ninja Kornjača. Za poslednji je onaj iz 2013. recimo, koji prati crtanu seriju... Onu Nickelodeonu. Da, 2012. Da. Znači, taj album isto, to je poslednji album sa samolepljenim sličicama Ninja Kornjača. Međutim, eto, stripova nije bilo. Zašto nije bilo, mislim, taj strip je, ja sam čitao, znači, one prve epizode koje su pravljene pre crtanog filma, čitao sam, postoje i neka druga izdanja, znači, posle Mirage Studios, 2011. ja mislim da je preuzeo IDW, da su oni preuzeli licencu. Tu ima mnogo dobrih naslova, međutim, izgleda su da se naša izdavačka scena nije prepoznala neki ekonomski faktor, da očigledno da su pretpostavljali da to neće da ide kako treba. Ovo, mislim, Bojan će potvrditi, meni se čini da je to naša publika, da je poslednji Ronin prilično dobro prihvatila. Da, očekujem najezdu izdanja Ninja Kornjača. Razvratiti izdavačke kuće u naravnom. Čekaj, mi izbacu. Ne, izdavačke kuće kad budu saznali da...
kako fantastično ovaj, ne, da. Šalim se, ovaj, jeste jako lep prijem je doživao ovaj posljednji Ronin. Možda zato što nije klasična priča, jel? Možda zato što nije klasična priča, ali meni ja imam nekak utisak da je ipak možda više zato što su to kornjače i da, da je dosta ljudi ovaj, ipak očekivalo da, da, ovaj, da se pojave kornjače na srpskom jeziku. A šta ima još u tom multiverzumu i da li možemo da očekujemo još nešto u stripu? Što se ovog multiverzuma tiče, ovo je prilično završena priča u ovih pet epizoda. Ovaj, dakle, ove dve knjige su znači gotova priča, da. Više ne. Više nema priča, to je jedna cijela. Posljednji Ronin. Ali ovaj, postoji nešto, kako mu veše? Pa postoji nešto, mislim, nećemo sada da otkrijemo. Nije isključeno da će ga naprave. Ali naravno, mislim, Amerikanci sve ono krenu, nastavljaju spin-offovi i slične stvari, to je nešto što možda se očekuje bukvalno bilo kog junake, bilo čega, jeli? Ali ovo što je sasvim sigurno, ovo je završena priča. Znači, sa ove dve knjige imate celu priču i to je to, više ne. I to su originalni autori, tako, to je spisac je pisac. Tako je, znači Kevin Eastman i Laird je Frank, mislim, proveri samo, da. Ove, znači njih dvojica ljudi koji su stvorili Ninja Kornjače su pisali, odnosno crtali ove, i ovo izdanje, ovu priču. Interesantan je moment da je Kevin Eastman koji je inače radio scenariju, on je, koliko je meni poznao, tako, on je crtao one crno-bele ove stranice, one crno-bele stranice koje je čitao strip, jeli? Ove, u kojima se znate već sada koji ove, poslednji Ronin ove, seća kako su se desile stvari koje su se desile. Michelangelo je poslednji Ronin, tako, ostale su pobili sve. Da, ali dobro, da ne otkrivamo ništa. Ajde da se ne lažemo, ovaj prvi deo u kome se to odmah otkriva je izašao u decembru, tako da pretpostavljam da znam do sada. Ovo je poznata činjenica na internetu, tako da ko prati zemlju zna. Da, ali dobro, to je rekao moj prezimenjak, tako da... I Bojane, reci mi ti samo, kako ti je bilo prevoditi ovo? Bilo uživanje, izazov, kakav je to jezik i mislim, kako prevodiš nešto što zaista voliš? Meni je ovo bilo interesantno. Interesantno, recimo, ajde, ja ono, to sam pominjao 100 puta, ja nisam ovaj profesionalni prevodilac. Postoje neke stvari koje volim da radim, koje ne. Jesi plaćen za prevođenje? Pa dobro, prosto nisam završio ni filološki fakultet, niti bilo što, ja prosto volim stripove, znam malo, eto. Engleski, još manje italijanski, onda krenem da i onda sam prevodio, ali ove, ono što je interesantno, ja zapravo sam se malo i plašio kako će to sve ispasti, jer ovo je, ovdje ima, bez obzira što ovo nije klasičan young adult ili teenagerski, ne znam kako da nazovem, ta priča, dosta se teenagera pojavljuje u toj priči i trebalo je otprilike pratiti njihov jezik. Koliko sam ja to dobro uradio, šta ja znam, ja sam relativno zadovoljan svojim prevodom, vidjet ćete vi da li je okej. Okay. A što se tiče inače onoga što ja najviše volim da prevodim, ovo je ono što ja najviše volim da prevodim. Šta je to? To je Granica, Bonelijev serijal također. Meni baš omiljen, znači od onoga što ja radim. Sad čekaj, prema što pređemo na granicu. I Buddy Longley, koji gole najviše ti. Pitanje, komentari slobodno, nešto oko Ninja Kornjača, posljednjeg Ronina, Cepe. Posljednjeg Ronina, da je možemo da očekujemo druge serijale Ninja Kornjača iz IDW-a? Misliš kod njih ili kod nas? Pa kod nas, ovo kao ovaj glavni serijal što izdaje IDW, što je prešao 100. Glavni serijal. Osnovni serijal. Pa da, ovo. Da. Pa, vidjet ću. Ovaj, realno je da ovaj, radimo još neke kornjače, ali eto, još nismo odlučili tačno šta ćemo. Ovo je sveže, jer pretpostavljam zavisi dosta od prijema, interesovanja publike i to sve. Pa, manje više, interesovanje publike je već, taj smo deo ono, već obradili, tako da postoji interesovanje publike za ove kornjačama. I, kažem, velike vjerojatnoće da ćemo u nekom vrlo skorijem periodu da radimo još nešto. Ali ne mogu ništa kažem zbog satiranske konkurencije, tako da... Pošto je Kornjača izašla iz kanalizacije ovo... A kad ste prvi put čitali, koja Kornjača ste mislili da je preživela? Pošto ja kad sam prvi put čitao, ja na Michelangelo ne da mi nije pao na pamet nego odlazi. Čekaj, ti ih razlikuješ koje je to? Pa ja sam mislio... Pa
imaju neke ono kolo kodovani su za ljude poput tebe. Da, da ne znam, nisi čito nikad ništa nije rano. Pa pazi... Znaš da imaju poveze različiti boja? Ali ne, znaš da, nije, ne bi se rekao. Znači, na kraju prve svjetske se saznaje da je to Michelangelo. Da, ali ja kad sam čitio uopšte nisam mislio da je on, zato vas pitam koga ste vi mislili da je... Pa ja nisam imao uopšte predstavljeno, nisam uopšte mogao da... Ovo delo je kao tamna priča, a Michelangelo je najveselija kornjača. Još, još jedna stvar, ono, to može da ima veze možda sa mojim prevodom, ne znam da li si ga čita. Ja sam se zaista trudio da te rečenice, znači, ove, koje budu, pošto cela priča, znači, znaš kako je koncipirana, čuju se glasovi ostale braće, ove, ja sam se trudio da bukvalno do momenta kada se otkrije ko je zapravo taj poslednji Ronin, da se ne provali ko je on. Mislim, ja nisam ni razmišljao zapravo ko je od njih, jer prosto prva epizoda ima 40 strana, znači ja sam to prvo samo prelistao onako na brzinu i odmah sam video ko je, nisam ni došao do momenta da moram da razmišljam o tome, ali je moj cilj kod prevođenja zapravo bio da bilo koji drugi čitalac ne provali odmah koje, jer sam pokušavao da te rečenice ostale braće stavljam tako da svako u jednom momentu pomisli možda je Leonardo, možda je Donatello, prosto da se ne provali ko je odmah. Aha. Na osnovu ostalih rečenica da provale da jedine rečenice koje se ne pominju zvone Michelangelo. Dobro, jer on priča u ovom stripu na malo drugačiji način. Prosto i on je odrasliji, ima 16 godina više. Da, ali u zavisnosti koji bi sad koju bi verziju kornjača uzeo da da gledaš, znači Rafael na primjer nije svuda u posljednjim ovim nekim kasnijim varijantama je on baš onako nabusit i divlji, onda Donatello je recimo ne znam ni ja baš onaj strašniji štreber. Da, najstrašniji štreber, bravo. Jedino Michelangelo se nigde nije menjao, u principu ono je glumio neku ludu, u svim, od prvog do posljednjeg glumu, u svim glumio. Ono je najdetinjastiji od svih. Najozbiljniji od svih je, ja bih rekao, Leonardo. Da, apsolutno. Ja sam stvarno, ja sam mislio da je Leonardo, recimo. Ja sam mislio da je Raffaello. Da. A ja sam mislio da je Donatello, dobro. Znači, iskren je definitivno pogodio, ono, uspeo je da vas navučem. Kažem, ja sam toliko brzo... Da kažem, za ribu šampiona sada. Za koju ligu sam čempion? Pa ne bi to ono potpuno da idem da uhvatim tiket na ovog koga ne kažete. Ko je ostao bre? Ja to ne pratim od 95. godine otprilike, tako da nemam pojma. Jo bože. Ovi, dobro. Na igre na Englezi. Ili ima Englezi? Spalite ga, ne. Ili ima Englezi? Da pređemo, dobro, ne, ajde sad. Da pređemo na granicu. Odnosno da pređemo na ostale izdanja Golkonde. Ti si rekao da si uživao u prevođenju toga, reci nam šta je to, vidim Nathan Never, Nick Ryder, Italijani, pa o granici i o ovim ostalim izdanjima. Pa dobro, eto, ko prati rad Golkonde, jel, mislim, mogu da kažem ja ovo osnovno. Ovo što smo mi donali su sada izdanje koje su izašle u poslednjih nekih mjesec dana, otprilike 15 dana, da. Znači, pre svega radi se o Bonelijevim izdanjima, za Nathana Nevera i Nicka Rydera pretpostavljam da su svi koji čitaju Bonelijeve stripove čuli. Golkonda ih izdaje već ono, preko godinu, dve dana, koliko je, ali jedino je Nathan izašao prvi broj krajem prošle godine, tako. U pitanju su ono, standardni Bonelijevi serijali jako dobri meni. Ja radim kao prevodilac na Nicku Ryderu, isto meni vrlo drag. Znači, priča koja je poznata još iz doba dnevnika, klasičan policijski pandurski strip, da tako nazovem. A Nathan Never je naučno-fantastična priča, taj strip se, zaista mi nije jasno zbog čega nikada niko zapravo nije pokušao na ovim prostorima da ga izdaje, mislim, na ovim prostorima u Srbiji. Bio je jedan broj, valjda, Maverick od 90 neke godine i to je ostalo to, eto, sada. Konačno je i na našim prostorima i to je otprilike to. Mislim, ti junaci su manje više poznati, znači s tim ljubiteljima Bonelija.
granica spada u ove u biblioteku Audace, znači to su Bonellijeva izdanja koji su koja se koja su namijenjena starijoj publici, znači eksplicitnije ove priče, eksplicitni eksplicitnost i u smislu nasilja i u smislu seksa i u smislu čuješ Melki ima seksa. Da, ovdje ima seks. Ovdje ima Bonelli. Ovdje ima se, ali i dalje Bonelli. Mislim, provali se da je to Bonelli, ali eto vidite, prosto je drugi format, drugačija priča. Vidi pokaži se... ovo u telefon, ako neko gleda. Aha, ok. Ne, granicu pokaži. A, ajde, vidim ovim. Može svoj osmeh. Da, ima je osmeh, ovako lepo stoji. Ovo je konkretno naš treći broj, odnosno peta i šesta epizoda, svaka od knjiga... Serijala Granica ima po dve epizode. U Italiji je upravo izašla osma epizoda, koja će biti u našoj četvrtoj knjizi koju ćemo, pretpostavljam, što pre izbaziti. Jesi rekao o čemu je? Nisam rekao. Znači, Granica je jedna vrlo interesantna priča, jedan ceo koncept malo drugačiji od svih autori. Znači, Mazi i... Bože, zaboravio sam ime drugog. U ceo, da, ovaj, su celu priču, daj, kažu, unapred smislili. Znaju, kažem, tako su i pičovali celu priču o Bonelliju. Znači, imaju, znaju tačno kako će se završiti, kako će se završiti, znaju koliko će epizoda imati. Svaku epizodu radi drugi, ovo je baš sveže, drugi crtač. A sama priča je nešto što bi ja rekao da najviše liči na, recimo, ima atmosferu Twin Peaksa ili Losta ili slični tako stvari, thriller sa nekim nadnaravnim elementima. Priča počinje kada autobus sa decom, sa školskom decom, negde na granici između Italije i Francuske nestane. I onda su angažovani i policija Italije i policija Francuske sa Europolom. Oni ih traže, tu su naravno meštani iz tog nekog malog mesta na granici. I onda kako se priča razvija, tako mi saznajemo neke stvari i iz prošlosti koje su povezane sa sadašnjim, sa sadašnjim pričom, zašto se možda to desilo deci. Prosto postaje sve luđe i luđe, svaka epizoda je meni sve bolje i bolje i ono što ja zapravo, nažalost ja sam pročitao samo 7 epizoda, 8 još nisam dobio, ono što još mogu, ovo je serijal u koji nije svaka epizoda je za sebe, znači ovo se nastavlja jedno, iz epizode u epizodu i čini jednu priču, ovo je još uvek uvod. Kaži mi, iz koje godine, kada je počeo da izlazi? Krajem 2019. Krajem 2019. A mi smo izdali, čekali smo da se pojavi 4 broja, da bi otprilike znao šta da prevodi. Izlazi, ja mislim, 4 godišnje. 3 ili 4 broja godišnje izlazi. Zato što me ta priča, kako si ispričao, podsjeća, zvuči isto kao danska serija Equinox. Gde nestane ceo odeljenje od autobusa ponad decenije. Iz 2019. Ovo iz 2020. Da. Eto. Da, pokažeš da je uvod osma epizoda, koliko se epizoda očekuje? Ako si već rekao da imam već zamišljene sve epizode i kraj... Da, 24 epizode će biti. 24. Da. To je nešto što manje više, da li to znamo zvanično ili to bila ono priča zapravo? To nisu teli da otkriju neko vreme, posle smo dobili to neko, da iskopali tu informaciju. 24 epizode će biti... Znači 6 godina. Trenutno je u Italiji izašla osma, baš sad dao prošle nedelje. Znači još 4 godine. Pa verovatno, da. Inače, sam projekat Granica je zamišljen kao multimedijalan, da, i igrica, i serija. Trebalo je da ide i serija. Trebalo je da ide serija romana, trebalo je da postoji board game, a međutim to je sve krenulo 3 meseca pre nego što se desila korona i pandemija. I jednostavno to je još uvek na nekom ledu, međutim, i šta će od toga zapravo ispasti na kraju, ne znamo. A da li se, pošto ako je trebalo bude multimedijalno, da li se osjeća da u priči fale delovi koji su trebali u drugim medijima? Mislim, ja sam imao tako slično iskustvo sa Final Fantasy XV,
koji je isto nešto multimedijalno, bila je serija, bio je film, bila je igra, bilo je gomilu nekih stvari. I onda ta priča u igri koja je bila glavni mediji je bila poprilično prazna i nedovršena. Da li ima takav osjećaj ako neko čita ovo? Ja, imate osjećaj da nešto fali unutra ili ne? Ja bih ti rekao ne. Mislim, pazi, fali gomila stvari jer u svakoj epizodi se nešto novo, neki novi zapad. Znači, za sad još uvijek ne mogu da ti kažem, ali recimo kad bude završeno ovaj... Ili ne, možemo ili da kažemo da li su rekli sve ono, jeste, ove, da li su zatvorili svaku poglavlje. A meni sad nešto palo na pamet, zanima me, baš sam danas slušao nešto o televizijskim serijama koji se emituju na televiziji, kako zaista pate od dolaska streaminga, pa ljudi su navikli da binge-uju sve. Jel ove ongoing stripovi, znači, da li njihova prodaja pati? Jer su se ljudi iskvarili malo tipa lenjeci kao ja, pa će sve odjednom samo čitati završeno, neće da čekaju ili... Jesu. Jesu, da. Je li to opasnost neka za... Je li udarac ozbiljen ili... Pa nije ozbiljen udarac. Da. Mm-hmm. Ali ovaj... Mnogo je, što se strip izdavaštva tiče, ovaj, lošije vreme nego ranije, dok to da svega nije bilo. Dobro, ako spakujete sve u kofevče na kraju... Postoji? Ako je kuferče, onda je gotovo. Onda... Ako je kuferče, kupuješ. A dobro, ali znaš, zeznuto je kad izlazi neki ongoing serijal koji nije Monster of the Week, kako se zove, svaka priča za sebe, nego se ona priča nastavlja i ti treba da je pratiš, koliko smo rekli, 7 godina ukupno. 6. Da. Pa nemoš šansu. Pa 3. Ima to ako ti znaš koliko će da ima, da. Ako ne znaš koliko će da ima. Ako ne znaš, znači... Postoji još jedan moment koji bih ja pomenuo, znači koji je vrlo bitan ovdje. Ovdje ste, znači, u klasičnom Bonelli ima 100 ili 130 strana, zavisno od serijala. Ovaj ima 65 strana i još 20 strana intervjua sa ovim, sa autorima, sa scenaristima, sa crtačima u toj određenoj epizodi, sami autori. Objašnjavaju zašto su baš određenog crtača tražili baš za određenu epizodu i šta su time hteli da poruče. Jednostavno imate bukvalno imate delove scenarija, imate ako je neka, ono što si ti pomenuo, da li je sve jasno, ako neka scena joj super, fali možda super, nešto, ono prosto da se kaže. Oni su pominjali prosto je kao u ovoj sceni možda niste primetili ovo, pa, obratite pažnju na ovo. Nisam mislio da li si primetio da fali nešto u nekoj sceni, nego... Da li su više prazni? Ne, nije. Za tu konkretnu igru koja je isto multimedijalno izašla na kompu... Pa dobro, nije igra, pa, ne pati. Rekli su da ne pati. Kao kod domaćih serija, misliš ono kad napravi film od toga, pa onda ovaj... Pa da se vidi da je negde drugde trebalo da bude nešto objašnjeno i da to će ostati objašnjeno na tom drugom mestu. Ne, sad u ovih prvih 8 brojeva nema nikakvog... Ja ne znam, rekli ste da viče na Lost. Znaš, to je... Jasno. Ono što... Lost su rekli da znaju koliko će da bude... Više po tematici. Znači ono da... Prosto misterija, prosto... različiti vremenski tokovi koji se mešaju više po toj nekoj formi ili nekoj osnovnoj premisi. Znači nije... imam utisak da autori zapravo znaju šta hoće da kažu. E, sad, da li će im dozvoliti firma da... Bonelli, koja je opet ono, jedna velika industrija, da izvedu to kao oni kako su oni hteli, to je drugo pitanje. Ali, generalno, znači, što se ovog stripa tiče, zašto sam se ja odlučio na njega samo... mi smo objavili tih nekoliko miniserijala i to nije neka najsrećnija, najsrećnija odluka za ovaj izdavanje, jer ljudi vole Zagora i to je to. Pomalo djelom toga. Ali ja sam... Ađe Marti. nebitno. Ja sam se odlučio, u stvari, meni ovo Bonelli, liči na Bonelli je jedino po autorima koji su radili neke druge Bonelli serijale, inače
po meni ovo je, ovo nema veze. Ja ne nalazim te neke, te neke ovaj, klasične Zaboneli ovaj, kliše, što kaže, ovaj, i u miniserijalima i tako dalje. Znači, mi smo imali, Boneli imao dosta miniserijala u kojima je, na primjer, ne znam, miniserijal od 12, od 12 vezaka, ne znam, pada mi recimo na pamet Karavan. U kome pola, koji ima jako dobar zaplet, jako dobru onu priču na početku i tako dalje, ali je pola svezaka tu, i to se baš vidi, znači samo da poveća broj ovaj, epizoda u serijalu. Znači, neke, neke nebitne priče koje samo tu su da, da, da ono. Znači, ovde toga nema. Još uvijek. Za sad, da. To je, eto, neka prva trećina, da kažeš, ovaj... Dobro, imam pitanje za tebe, Bojane. Morao sam tu foru. Ne, ne, da ne gledamo Bojana, pošto su Bojica. Kako, kako dodališ to? Bojana, ono, da bi došli kako, dizajner, bilo bi... Kako dodališ ovaj, s tom... mora se, mislim, ja ne mora se, ali hoće da primetim dosta ambiciozno delo, odlično su, luksuzno su izdanja, lepo su opravljena, ne primećujem na prvi pogled neke neške greške, usečenje i tako, neke stvari. Ove, šta nam još lepo spremate? Kako se planovi? Daj nam neke ekskluzive sada. Ne smijem, kažem, pa, nešto što možeš. Ekskluziva, ovaj, ne smije da se... Mi smo ranije davali neke ekskluzive, mm-hmm. Više puta nas to bilo u glavu sa, na više načina. Reci nam nešto što možeš, onda, na primjer, nešto da. Što ste kupili već, šta spremate, šta se... Da, pa dobro, ovaj, imamo nekih... Što se samo Bonelija tiče italijanskih strip izdanja, tu i nemamo nekog prostora previše, ovaj, nastavljamo te naše duže serijale i ovaj jedan kraći. Da, da ja, jako konkretno, znači koga interesuje Nick Ryder, ono, ja sam već... Tri knjige unapred imamo ove spremljene prevode. Da. Znači, pretpostavljam da i sa ostalim koje ove, da. Se tako radi. Da, ove, sa tim dužim serijalima, da, imamo sve dosta toga pripremljeno unapred i sad to, eto, čeka neki... Nastavlja se kartu. Buddy Longo, nastavlja se Jakari. Mislim, ne, to je nešto što ja... Što se tiče Italijana, tu znači nemam nekog... Ovaj, to nastavlja se sve o što smo do sad započeli, naravno, nema nikakvog ovaj, ni usporavanja, ni stajanja, ni ništa. Eto, jeste ovo tržište papira, ovaj, je potpuno nenormalno u zadnjih nekoliko meseci. I ovaj, u tih zadnjih nekoliko meseci, ovaj, čitanje stripova je postalo ovako malo... Mnogo, u stvari, dosta skuplji biznis. Da. Dosta skuplji ne biznis, nego ovaj, dosta hobby. Skuplje zadovoljstvo, da. Da. Tako da, eto, ne znam, da li je možda rešenje da se izdavači malo više opredele na neka jeftinija izdanja, neki drugi način, tako dalje, nebitno. Ne znam, ovo neću da se... Da li ta skupoća prati smanjenje kupovine ili... Za sad ne još, ali je vrlo upitno da će to da se završi sutra ili će to da se završi nikad ili... Čini mi se na poslednjoj izlaganju Čarobne knjige, oni su pričali da se stripovi jako dobro prodaju. To je Zimus. Tako je, slažem se. Bilo. Mislim, Zimus je isto bilo počelo, tako je, bilo je počelo to i predviđenja su neka bila će da traje do aprila, evo prođe taj april, ovaj, pa je samo gore. Što se tiče cena papira i tako dalje. Ovaj, ne znam, neke individualne odluke izdavača su ovaj, oko tog povećanja cena, koliko će to bude, šta će to bude i tako dalje. Mi se stvarno trudimo da bude minimum, jer ja ovaj, bukvalno povećavamo cenu samo za tu cenu koja se nama povećava u proizvodnji, znači za cenu štampe. I to je stvarno neki minimum koliko se može povećati cena. Vidim da ovaj, ima neki primjer, ali to je nije šta koja dobro. Mimo Italijana? Mimo Italijana, malo veće ovako, ovaj, malo više prostora postoji kod Francuza i kod Amerikanaca. Ja sam nešto od početka nisam bio za te američke stripove. Ali sam se ovaj... Korneću si ti izabrao, znači nisam ih ja tražio. Dobro, da, Korneće, da. Da se znači isto. Korneće, da, ali dobro, nisu Korneće reper, one su nekako posebna priča. To je svetski, posebna to je priča, neko kosmopolitski serija. A ovaj... u ove godine ćemo imati nešto više tih američkih izdanja. Kog tipa? Ako ne možda, mislim, pretpostavljam nisu superheroji. Nisu superheroji, horore.
Da, da. I tako je bila i moja reakcija, znači. Poduševljenje. Kupili smo Dimidža neke, neke hero, neke horore. Pa, umjesto da otvorimo Image u sajtu da gledamo šta je. Da. Možda nam kažeš nešto ili to. Dobro, radit će, koliko onda će raditi Kiladelfiju i Two Moons. Odlično. Od horora. Odlično izbor. I imamo jednu, samo moram, to moram da pročitam kako je urednik Ja ne radim po kako je tačno rekao, da je, koji je, kad sam ja pitao šta da kažem, koji je to žanr? To je u stvari SF akcija, da se ja pitam, to je neka SF akcija, ali on kaže da je to, izvinjavam se, evo vam ćemo naći. Može Bojan da nam priča kako se sprema za prevođenje? Za prevođenje... Bojan, već kako se spremaš za prevođenje Kiladelfije, svi znamo, ti to jako voliš. Znate da volim, ali nažalost ne prevodim ja. Na moju veliku žalost. Dobro. Ali dobro, ali radim neke druge stvari. Možda nam kažeš, šta je Kiladelfija ukratko, ono, samo uvod, bez spoilera nekih. Zapravo ne. Ne, neću da pričam ni o čemu što konkretno ne. A preporučiš u svakom slučaju. Dobro, kvalitetno. Da. U mikrofon reći samo predstavljeno. Kvalitetno. To je ongoing. Da, da. Yes. Do sada su 3 ili 4, ja mislim, trade izašli. Mislim, ja čekam da završim pa da čitam. 3 trade smo mi za sad dobili, tako da četvrti nije valjda još izašao. Jesi pronašao taj SF strip? Da, to je znači... to je američka verzija Mystery Tokyo Drift mangi. Aha, dobro. Ima ljudi koji to razumeju. Da, neko vjerovatno razume. A od Francuza možda da nam kažeš, možda od Francuza da nam kažeš da li nešto tu ili... Od Francuza, da, To je skoro, už da nam izlazi tri edicije, imamo tri edicije od francuskih ovih albuma koje smo započeli. Kako se zove edicije, recimo? Da, jedna edicija je Stara škola, tu objavljujemo klasike. Nešto starije, znanje. Tu recimo, tu će da izađe ove godine sigurno Buddy Long i Akari. O da, to radim i to mnogo volim. Znači... Da, ništa, mislim ništa novo, još jedan Durango, ja mislim da, isto da je planiran za tu... Isto je jedan strašan, ono, western. To su stari. To ne radim, ali je dobro. Stari western i nešto što je ranije izlazilo samo po revijama, sporadično. Ne znam da li može da se isprati da li je to sve uopšte i zaokruženo izašlo nekad, negdje i tako dalje. Mi smo to objedinili u albume u integrale sa po četiri albuma. I to onako jako lepo izgleda i jako nam se lepo sviđa i publici se isto jako lepo sviđa, tako da ćemo to da nastavimo, da završimo te serijale. Nema puno, po tri, četiri još možda tih integrala. Radi ima pet. Još četiri, znači. Da, jedan izašlo, još četiri. Manje, da, Jakari je prosto, Jakari ima mnogo... Jakari je stari strip za decu, western. Ali baš za decu. Baš za decu, da. I radili smo ga... Znači, 6, 7, 8 godina. Jeste, to nam je bila ta neka ciljna grupa. Nismo ga nešto puno promovisali, on je izašao oko nove godine. Možda ćemo to da uradimo sa drugim integralom. Malo da pojačamo tu promociju. Jer to je onako jedna jako lepa, topla priča, onako baš dečija, ali ne iskvarena i tako dalje, lepa priča. Okay. Što se tiče nekih drugih, imamo ediciju koju smo nazvali Kist. To je edicija francuskih albuma koji su rađeni, koje hoćemo da objavimo u većem formatu, iz razloga da raskoš crteža autora dođe što je veći format izražaja. Veći format, čak veći format i od francuskog formata, znači to je... Za neku četvrtinu veći od granice, recimo, da. A ne baš velik. Ali preveliki format nije baš Nije preveliki format. Francuski format malo još proširen. Kako bi ti rekao sad, ne znam ja šta je. Šta je izašlo, recimo ona Darko, ili se zove njihova, ona je super nova. Ja sam V for Vendetta uzeo i ona mi je prevelika, ne mogu. V for Vendetta, to sam uzeo i ona mi je prevelika. A koje izdanje, čije izdanje? Domaće izdanje? Domaće izdanje. Da, ali ona je uska, visoka. Visina je ta, malo je šira. Visina je možda ta... To je ostao među nama. Odlično. Ljudi, ima se izdanje.
izvini, nastavi. Znači... Reci kako se, kako... Aj, kadriraj. Basu, daj. Šta ja da kadriraj? U svakom slučaju, znači to što sam rekao za, za tu ediciju... Da, skloniš, vidiš, njegov stomak je bio u kadru, non stop. Znači... To je problem. Op. Čini s tobom. Evo ovako, da mu se, do uveta shvatiš i uvod tu i onda može, evo, a ti drž ga ovdje. Nastavi Bojana, molim te. A dakle, do sada su izašla tri albuma u toj edici, znači prva dva je priča John Tanner po istinitom događaju iz doba divljeg zapada o dečaku koga su oteli Indijanci, koji je dve trećine svog života proživeo među njima. Druga priča je Zalivka Nu, opet ima neke, opet je baziran na nekim istinitim događajima, mada je priča opet izmišljena, osnovna, jeli, osnovni junaci, i ona ima neke opet 80-ak strana. Ono što još odlikuje ovu seriju je svakako to što svaki od tih album, bar do sada, je imao po nekih 15-20 strana dodataka ovih originalnih skica, delova, mislim, znači to su baš mnogo lepo izdanje. Eto tako da nazovem, znači, jel sada u Kistu treba skoro da izađe? U Kistu, da, treba da izađe još jedan isto jako dobar, jako lep album. To je prvi deo priče o transporteru, malo smo žanrovski izašli iz westerna, otišli smo u neku distopiju. Distopijski SF, znači, da, recimo da veoma široko da ga pod, ono, da kažemo da možda malo podsjeća recimo na Pobesnelog Maxa ili na Jeremiah, recimo, ali više po pitanju atmosfere. Da, To je priča koja će izaći u tri albuma u Francuskoj i treći album još uvijek nije izašao, očekuje se da izađe ove godine. Mi ćemo, ja se nadam, prva dva objaviti do kraja godine, da ostane još ovaj treći, znači za sledeću. I šta je još za Kistu planirani? Lepaž. C. One shot album, Lepaž, on će da bude isto relativno brzo. Tako da, ne znam sad, mislim, šta da pričam o tome, da priča je svaka za sebe, kako bih rekao, serijal je, kao serijal podređen lepoti crteža. Lepoti kadriranja i table su baš onako predivne. Znači, tipično francuski stil. Pa jeste, dobro. Pa može se reći. Znači, ono najbolje od najboljih. Ne, znači, pa dobro, i ta francusko-belgijska škola i španski crtači su uvijek bili zvezde, mislim. Ne scenaristi to, tako da, suprotno od ovog što je u Americi. Ja sam zapravo shvatio da čovjek priča o Kistu kao edici, a ne o konkretnosti. Tako je, da. A dobro, vidiš da su sve francuski stripovi, da. Pitanje neka, još komentari. Ili bar izdavači francuski, znači da li je svaki autor. Da, francuska škola. Izvini, javi se pre tebe, dečko. Ajde, ja. Ajde ti. U vezi Krbi Paste, čitao sam i kraj nekako ono, sad želim nešto novo da spojlujem, ali imao se kao, da će izaći toga još, pošto u kraju nekako mi je čudan, pa zato. Da je to u Italiji... Nešto... Jesi, meni je čudan, da. Mislim, to je što je, to je izašlo u Italiji do sad. Ne znam, nisam video nikakvu najavu. Posle ovog, odnosno nije to posle, nego je Creepypasta serijal od kako beše, 7? 6 plus onaj nulti. Da, epizoda, da, koji smo mi objavili u tri knjige i tu smo uradili tu box set varijantu, znači radili smo kutiju koja se dobije uz treću knjigu. Ovo je video kada će sledeći put biti, jel? Ima ovo biti. Ne mislim za taj serijal, nego kada će ponovo da se radi kutija, ono? Da. Jeste, kraj je takav kakav jeste, malo sam se ja iznenadio, jer nije... To je jedan od retkih stripova Bonellijevih koji nije mogao da se nađe unapred.
kompletno skeniran, šta ja znam, znači negdje da se skine, da može se pročita barem na italijanskom. Ovaj, ali eto, nije bio dugačak, pa i ono što sam ovaj, iz početka pročitao me jako zaintrigiralo. Mislim, i kraj nije loš, kraj je isto prilično dobro ređen, ali je ostavljena jedna velika mogućnost da se to nastavi u nekom trenutku. Da li će se to uopšte nastaviti? Da li će se desiti, nisam nigde našao ovaj, ništa da su autori rekli po tom pitanju. Ovaj, postoji jedan team-up sa Dylan Dogom, koji jeste, to nema nikakve veze sa ovim klasičnim serijalom, mislim, oni su samo neki likovi koji se tu pojavljaju ovdje s Dylan Doga, tako da, kako se zove, ne znam, zaista ne znam, da, nemam nikakvu informaciju da li će nešto da se radi po tom pitanju, po pitanju nastavka. Nemate nikakvu informaciju, čak ne pitali autore ni ništa. Nema, nisam pitao autore, provjeravao sam da li ima nekih njihovih izjava po, ovaj, kad je serijal završen i tako dalje, ali iz onog što sam ja našao nisam mogao ništa znači. Znači nisu rekli da je ovo cancelled? Nisu rekli da je ukinut, nego je to kao zamišljeno da bude toliki i toliki je ovaj, tako i objavljen. Ok, USA. Ti. Nešto što je možda čak i prejavno za to pitanje, ali vezano je za Duranga, pošto radite ga u integralima po 4 knjige, on u ovom trenutku ima 18 epizoda i još nije zapravo zvanično završen. Da li planirate da to bude poslednji integral od 6 epizoda ili biste sačekali da se možda objavi još neka pa da poslednji bude 3-4? Pa, obzirom da je ta poslednja 22. je li tako? Ne, 18 ima. 18 ukupno? Da, Duranga ima 18 pojedinačnih albuma. Ne. Durango ima... Ne. Durango ima... da, 18, bravo. Pravo si, ja sam povešao, da. 18 jeste. Još uvek razmišljam za taj zadnji album, da li da ga pravim od 6, integral od 6 albuma. Ovaj, to mi se sad nešto ne sviđa kao ideja u ovom vremenu ovaj, skupoće ovog papira. Ja bih radije uradio 2x3 na kraju. A ovaj, taj 18. album se čekao, ja mislim, nekih 7-8 godina. Da, ne bi ostao. Tako da ne verujem da će brzo 19. Ovaj, za sad ova ideja, ali ne znači da neće biti promenjeno, u svakom slučaju ovaj, ja ću da to negde kažem ako budem promenio. Okay. Ide 1x4, znači to su epizode 9-12 i verovatno još 2x3. Okay. Da. Još neko? Će biti dampir. Bićeš izbačen izbačen na glavačke. Nije pitanje za nas. Nije. Si to pitaš ljudi koji objavljaju dampir. Dobro. Pitaj, ne, još i... mjesec dana pa će... Dobro, i ta vrsta psihopatije, stalkovanje, to je za internet, nije za uživo. Ovdje, ako budeš maltretirao tako gosti, izletet ćeš. Andreja. Izvim, nisam slušala, ovaj, granica na kom je jezik, pošto su na granici, mislim, je li to italijanski i francuski? Prevashodno je italijanski. Znači, da, s tim da, pošto je jedan... Ima neke psovki na francuskom. Da, pošto je jedan od ovaj, glavnih junaka, od dvoje glavnih junaka Francuz, ali on je multilingualni, pa priča i on na italijanskom. To me najviše, mislim, to me je zanimalo, pošto su granice. Italijanski je pre sve. Da. Ali ja koliko mi se čini, oni razumeju, ovaj, svi se međusobno razumeju što razumeju. Bukvalno žive na Francusku. Na granici Francuske. Selo koje je baš bukvalno na granici, onda znaju kako nas, kao i svuda. I pola i vreme, recimo, te dece nestale, ono su francuska, pola su italijanska. Da. A kao kod nas, kad sadaš na granicu Bosne, Hrvatske, Srbije, svi se... Tako je. Da, čudo jedno, da. Prosto nevjerovatno, da. A ti? Jesi ga pitao šta je sa edicijom Crnog gledala, će nešto biti? E, da. Pa ja sam u stvari malo pre rekao da ovaj, imamo tri edicije, ali nisam pomenuo. Ovaj, Crno gledalo je, to je u stvari prva edicija koju smo mi pokrenuli i da, na neki način nepravedno je ovaj, zapostavljena. Tu smo ovaj, rešili da, tu smo odlučili da ovaj, stavljamo neke, pa ne znam, žanrovski, ne bih opredeljivao žanrovski, mislio sam u stvari da prvo opredeljujemo žanrovski, pa smo postavili
Tu smo malo zapravo čak i menjali neki koncept. Suština je trebala da bude da to budu pre svega mračne priče. Da. E sad onda ne možeš baš da nađeš ono kao mračne priče koje se koja se temelje na događajima stvarnim, pa onda malo tu postoji, u stvari tražili smo nove naslove koji će pasovati u tu. Da, za ovu godinu je u crnom gledalu planirano dva integrala, od po tri epizode, oba. Jedan integral je žanrovski, recimo, epska fantastika. Najbliže epske fantastici. Crtao ga je jedan od mojih omiljenih crtača, Leo Pilipović. A drugi album je, recimo, drugi integral će da bude western horror. Pa tako, ali da. Više južnoamerički western recimo, horror. Da. Recimo tako, ne. Aj tako. Sa ključusima. Ima, Maje, Inke i ostale. Da. Od svega pomalo. Tako da crno gledalo dva integrala ove godine planiramo. Ako Bog da, pa vidjet ćemo. Okej, imam ja, ako nema x publike neko, prošli put i prvi put kad smo bili ovde, predstavili smo Pandemonium i vi ste tako počinjali da radite, to je bilo 2020. neka... Jedno, dve, tri tribine koje su uspjele da se održe, znači... Ne, govorimo o Glukondi, koja je izdavača kući. Da, bila je sa maskama, bilo... To je, ali ove... September 2020. Nije bitno. Pitao me je. Dobro, ali nije bitno, oči ja sam počeo poslije pitanje. Tad sam te, Bojane, pitao, imaš li plan kako preživljate, teško je preživjeti? Ti si rekao, ne znam, vidjet ćemo. Eto, sad... Jes? Da, aj sad čekaj. I pogotovo kad si nam poklonio, po primjeru Pandemonijuma, ja sam rekao, neće ovaj čovjek dugo. Sa tim biznisu. Ali, prošle dve godine, kako opstajete, kako je tržište stripova jednoj izdavačkoj kući, mlada, agilna, koliko vidim, ali eto. Pa, Golconda je u stvari imala, kako bih rekao, razvojni put, tako da, mi smo počeli, prvo izdanje smo objavili u septembru 2019. godine. I imali smo jako puno planova i velike planove i velike smo projekte i na neki način bili već tada i započeli pre svega i dogovorili i tako dalje. E onda, znači, sve do dana današnjeg Golconda, za razliku od svih drugih izdavačkih kuća, odnosno ne računajući ove koje su pojavile prošle godine, nije imala ni jedan sajam knjiga kako treba. I imala je tu pandemiju, znači, koja je apsolutno morala da utiče na sve, pa i na strip izdavaštvo i na izdavaštvo, mislim, generalno uopšte na sve. Pa da, ali ljudi su više ostajali kući, više su imali vremena da čitaju. Jeste, tako da je trebala pozitivno da utiče pandemija. Jeste, i pojavilo se, izdavačke kuće su na neki način to i prepoznale, jer u zadnjih par godina mi imamo eksploziju izdanja. Znači, svi izdaju baš muški. Ali, kažem, postoje izdavači, znači, koji svoje izdanja spremaju, i nije postoje, nego većina izdavača svoje izdanja, najveći broj izdanja sprema, bukvalno za sajam, Beogradski sajam knjiga, koji smo mi propustili 2019. godine, nismo imali izdanja, imali smo jedno izdanje, a 2021. nije održan. I tu se, otprilike na tom sajmu, se zarade neke pare. Ili barem vratiš neke pare. Ja u principu nisam neko ko nikad, neko koja nikad se ne žali i tako dalje, tako da možda nisam, kako se zove, kompetentan da kažem, ali mi smo zadovoljni. Okej, dobro. Da. To je ohrabrenje. Mislim, ušli smo u ovo iz neke, To se mnogo kosi sa nešto sam rekao biznismenu na početku. Niko ti nije ozbiljno shvatio, to je normalno. Ali mi smo u čitavu priču ušli baš iz razloga što mnogo volimo stripove. Lepo. To bi bilo dvasno. Jel ovo
te dvije knjige su sve što je izašto ili ima pet, sad nisam shvatio. U Americi to izlazi na kioscima. U pet onih malih tankih svečica od 40 strana. U prvoj knjizi su tri takve svečice, u drugoj dve. I to je cijela priča. Da. Mi smo i tako objavili, to su neka svojevrsna integralna izdanja. U Americi će sad da izađe taj jedan trade sa svih pet epizoda. Inače ta peta epizoda se prolongira od decembra, februara, na kraju je ovaj april bio, 27. april je definitivno bio dan kad je to izašlo. Mi smo dobili materijale onog trenutka kad su i njima otišli u štampu, kad su i oni predali materijale u štampu, tako da ispali su jako fair što se toga tiče. A mi smo se razbili od... znači, počeo od mene, pa lektor, onda se ja krenuo da biću. Pa štampa, pa sve ono. Znači, ovako integralno izdanje postoji zapravo samo kod nas. Tako je, da. Dobro, Vaso... U Americi nekad krajem maja, ja mislim da izlazi, u jednoj knjizi. Okej. Evo, od novosti Vaso, ti se ženiš, to smo rekli, međunarodno. Sutra izlazi prvi roman Jonathana Mayberrya, High Fantasy, Kagan the Damned, koga zanima, ovaj čovjek se bacio na High Fantasy. Vidjet ćemo našto će to da izgleda, a sledeće nedelje u Lazaru Komarčiću pričamo o novom romanu Ivana Sredanovića, Zar je to ljubav? Biće sa njima Adrian Srajlija i Zoran Stefanović, tako da ko je zainteresovan neka dođe, ko ne može da dođe, radit ćemo live prenos. Hvala vam svima što ste bili u kafanu. Yeah. Gasio je, sad možemo da se raspuštaju.